Hvala Crvenom krstu i uopšte svim darodavcima. Deca su uvijek srećna da dobiju nešto. Dani bolnički i jesu teški, dugi. U svakom slučaju, kada uz to sledi neki poklon, deca se raduju i prijemu. Tako da mogu samo da se zahvalim Crvenom krstu na lepoj saradnji. Znači, ovo je već i tradicija. Dobijamo i u vidu igrački, vrlo često od njih neke poklone. Tako da je ovo lepa tradicija i nadam se preći i dalje i hvala ih.